radili smo pored tebe, jel tako biš? Tako je. Kako zove prvi dio? Pored mene. Osim ako ne jedeš, znaš i sam kad skidaš kilažu, kakve ti sve misli kreću u glavu, baš loše. Baš. Znači, đavo se sam baš javi, loše. Vidi đavo ti sam. Ono, meni prilazi jedna devojčica i kaže, znam ja tebe, ti si loš. Ona je mene gledala u seriji, zapamtila je da sam negativac. Pričam sa majkom ili pričam s nekim drugom i svi me pitaju, brate, što me tako gledaš? A ja, ono, znaš, totalno sam... Totalno si ti, da, kapiram. Ostao sam u tom liku i sad ja mislim da ja normalno gledam, u stvari te gledam kao ono, Hamzat, razumeš? Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje Psihokasta. Kao što ste već navikli, svake subote rezervišite 6 sati Couch Meridian TV YouTube kanal. Moj današnji gost, Darko Ivić Glumac. Sam te dobro najavio? Odlično, savršeno. Bez da se pravim pametan, te najbolji, te ovo, te ono. Pa se odmah neko vrijedi. Znaš šta, to je zove što su ti gosti. Ja i ti smo drugari, tako da nije ni važno. Koliko najavio. Se znamo, ajte, sad smo pričali, brate. 10 okruglo. Ovo je okruglo. 2013. 13. Vozio si Smarta, sad ću ti kažem. Vozio si Smarta, a Steva ti je bandažirao ruke na takmičenju u Zemunu. I završio si meč u prvoj razmeni nokautom kad si izbacio onog čoveka van ringa. Kad sam srušio ring. Tako je. E, tad smo se ti ja upustili. 2013. Jebote. Tad sam bio siromašan, ozio sa Smarta. Da. Sad sam ekstremno bogat. To, ko Conor, znaš? Ja sam ti Conor za sirotinju. Tako je. Imamo reklame. Naravno. I rokamo, može? Uvek. Dimo, šta mi je Ogi poslao? Kaže ovako. Dragi gledalci, došlo je vrijeme da izvučemo i posljednje sretne dobitnike karata za moju borbu protiv Kroate. Ali nastavite normalno da se registrujete uz promo kod PSIHOKAST na sajtu MeridianBet, jer vas čeka 4000 dinara bonusa. Izvućemo još 5 dobitnika i to je to. Izvolite, gospodine. Ajmo. Znaš kakvo ime? Savršen. Priča. Dragan Stefanović. Izvoli. Nemanja Živanović. Ajmo, aj neko žensko jebo. Prošli put smo sve djevojke izvukli. Pa dobre, ma ne džabe, ja sam, brate, Aleksandar Isakov, znači nema sreće. Evo ga, Marica Savanović. I aj, posljednju može djevojka da izvuče. Ajde, dođi, izvuci. Da idemo. Šta kaže? Vuk Janković. Vuk Janković. Vučina. Inače, Ogi je sad i štampo. Može lijepo se pita. Nije ko ranije. Gde si, Vaske, bre? Šta imaš? Ništa, gasi kamer i idemo na kafu. Bukvalno. Palimo pljugu i kafu. Da, i kafica. Vidi, vidio sam, debeli Sremac je palio kod tebe. Ja neću, ja ću da ostavim. Jes, brate, i žao mi čovjeka. To nismo mogli da mu izađemo u susret da puši, ali za u budućnost moće i da se pije i da se puši. Ali ovo ipak kao sportski fazon. Domaćinska kuća. Što imaš, šta činiš? Ništa, radim isto što i ti, istina mi je projekat sad, evo vidiš, zabradio sam, ne smem se šišem još mjesec dana. Dobro. Ne smem, isto moram puštam bradu, radimo Volju Sinovljevu i ti i ja. Ja sam shvatio u stvari, ti se toliko naljutio na mene što sam ušao u MMA i da si rešio da mi preuzmeš posao. Uđem u tvoj posao. Vidi, znači, nije moglo bolje, ali eto, vidiš šta je sudbina, dva projekta za redom smo zajedno radili, savršeno. Radili smo pored tebe, jel tako biš? Tako je. Kako zove prvi dio? Pored mene. Da ja ne mogu dvije stvari zapamtiti. Čekaj, koliko profesionalnih mečeva imaš? 74. Pa kako da pamtiš? Nije mi ni čutno. Iskreno nije mi ni čutno. Dobro, si zapamtio sam ja Darko, veruj mi. Ali zapisujem se. A to je. Sve zapisujem. Ko si ti rekao za producenta? Aljoša, ja sve Uglješa, onda moram sve da zapišem, da ne uvrijedim čovjeka. Ne, on je Aljoša, ali ga drugari zovu Uglješa, tako da je. Ma nije, bre, nego se zezam. Dobro, šta ja znam, ona sve je tako rekao. Zezam se, dobar je. Znači, Volja Sinovlje, kad snimamo to? Volja Sinovlje je novembar. Novembar, ona je krenula još sredinom oktobra, stvarno jedna od najzanimljivijih stvari koje će se snimiti skoro kod nas. Malo onako Mad Max fazu, ne znam da li si pogledao ovaj trailer. Sve sam pogledao i trailer. Pogledao sam i što su meni poslali, pošto ja imam ulogu, što ću ja da glumim, to sviđa mi se, top. Ludilo. Iskreno, jedva čekam. A kad će izaći film? Do godine? Da, uvek treba sljedeće godine računaš. Uvek, s tim što će, koliko sam razumeo, biti i film i serija.
Tako, a film i serija. Tako je. Tako. Glavni glumac je Sergej Trifunović. Tako je, takođe Petar Benčina. Tu je ovaj Isidora Simjonović, ona ti igra sestru, koliko znam. Da, da. tu smo ti i ja. Da branim sestru je. Normalno, vidi. Da bolju sestru nisi mogla da dobiješ, jes, vidi. Jesi, živa istina. Ovaj, tu su takođe, ne znam, Heraković, Nenad, tu je Zlatan Vujović i tako da je dosta, stvarno, što se tiče naših glumaca, sjajnih glumaca. Ozbiljna ekipa. Ozbiljna ekipa. I ozbiljna ekipa iza kamere, to da napomenem, Ćeranić Nemanja, Aljoša, tvoj ovaj omiljeni. Tako da je ekipa stvarno prva. Mene je to kontaktirao, to jest ja sam čovjek u poslu poruku Avramovski. Naravno. Ja sam vas da se nešto sprdamo i ja kažem, brate, kad budeš imao za mene, kad ti bude trebao neki kriminalac, crnogorac, mene da zoveš. Zovi, i čovjek se šeti. Super, ne, i on je tu u ekipi. On je, ja sad nisam sigurno da li on kao asistent režije ili šta je, ali znam da je i on u ekipi. Iskreno, to je nešto što me zanima, majke u budućnosti. Onaj, i vidim, on je zajebancija. Kad sam snimao, sad ću ti reći, snimao sam Megdan. Kada je bio Viktor Savić, ono nije zajebancija. Tad sam, brate, promijenio mišljenje, znaš malo. Pa znaš šta, ljudi... 16 sati na set, brate. Tako je. Ljudi misle, mi tu nešto dođemo, malo bacimo 2-3 vice, idemo kući. Bukvalno. Nije. To je 12 sati rada svaki put. To je, mislim, sad ako imaš neki lik koji igraš, ako hoćeš nešto ozbiljno da odigraš, tu moraš mnogo velike pripreme da imaš kao i ti za meč. Znači, mi mesecima vežbamo da bi to na kraju u tom datom momentu ispalo baš tako kako treba. I često se desi ovaj kad dođeš tako, kad posle snimanja stvarno nisi par dana ni za šta, stvarno je napor. I zato, ono, čudim se, to je svaka ti čast što uspevaš i jedno i drugo, ali ovaj, ta karijera je isto vrlo onako... Iskreno, to mi je plan. Kad pa dobro, ali ti imaš X faktor, ti si nekako pred kamerama dugo, ti si neko ko je već kao neki, ja kažemo, kad si već krenuo karijeru, ti si već bio dosta u regionu i propraćen, imao si taj pristup pre Conora, ja uvek pričam ljudima. Conor za siroti. Ne, ali vidi, Conor je posle došao, ti si pre Conora pravio kaos. 2009. 10. Ja znam ja šta si ti radio, tako da nije. I super, znaš šta, i tebi leži to, eto, igro si s nama u filmu, meni je taj Tadija što smo gledali, to mi je stvarno najvažnija. Da, je, evo, najvažnija do sada. I to smo snimali, šta sam ja imao jednu, dvije scene, to sam snimio za 5 minuta. Yes. To smo snimali u jeku korone, 2020. Tako je. I film izašao posle koliko, 3 godine? Posle 3 godine tu je bilo dosta problema, pošto treba, znaš šta, znaš i sam, skup je sport film. I mnogo stvari zavisi, mnogo stvari utiče na to kakav će film biti. Onda smo mi zapravo čekali da se taj novac prikupi, da to bude idealno. Taj film je lako snimiti, vidio si sam, to je trajalo mesec dana snimanje. Da. Ali ta postprodukcija, sve su ti efekti, sve je dodavanje, oduzimanje, zato je to toliko trajalo. Na kraju ispalo top. Jeste. Kad bili smo na premijeru, onda zajedno ispalo je baš top. E, ali moram da ispričam gledalcima, znači ovako, sedimo Vaso i ja, i sad ovako Vaso se pojavljuje na ekranu i on nema nikakvu reakciju, gleda sebe, ništa. Kako se pojavim ja na ekranu, on me drma. Evo ga, kaže. Glumioš i glavnog zlikovca? Je, kao i uvek, vidi. Jel voliš takve uloge? Pa pazi, ja volim sve uloge. Te su mi, znaš šta, tu sam, prva uloga koju sam dobio je bila takva. To je kao vođa navijača, huligan, diler, ovo, ono. Majket. Da. Pa to je prvi deo tog filma. E, koji nisam pogledao. E, poslaću ti link, pogledaš. Viš ako sam pao. I ništa, i onda u stvari, znaš, kad dobro odradiš tu jednu takvu ulogu, onda te stalno zovu za istu. E, sad je meni već malo dosadilo to isto, sad bih ja malo nešto drugo da radim. A što ti više leži, zlikovac ili... Negativac. Pa znaš i sam. Više, bolje, zanimljivije. Zanimljivije, jesi ja kad razmišljam. A i opet, vidi mene kakav sam, šta ja mogu drugo da glumim. Pa pazi, pozitivca ne moš sigurno, znači teško. A znaš i sam, tako i u MMA-u, uvek vole to Nate Diaza, Conora, te takve, znaš, ovi drugi što su... Bad boys uvek prolaze. Ali ne znači da je loš čovjek. Ne, samo tako, da je... Tako je. To ja vas da govorim, lupa, ima neki borac sad, on kao, brate, dobar i on ćuti kao, ne proziva nikog, ali ne znači to da je on dobar lik. Daleko od toga. Tako. Može bude smeće najveće. Tako je! Baš zato i ćuti, možda ne bi izašlo iz njega. Znaš koliko sam ih iskusio tako. Jel tako? A na prvu sve kao sladak, dobara u stvari. He, ha, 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 pružaš nulku, on ti izbije zube. E, to je. Ko hoćeš takih? I okej, kad ga ja provali, svako ima neki svoj fazon, ali ja sam više za likove generalno u životu s kojim znam na čemu sam. Isto. Jel tako? Isto, više, znaš šta? Ove zmijurine, brate. Svi smo mi negativci u nečije priči. Tako je. Tako da ja nemam problem s tim da budem negativac, ali da znam zašto je to. A što ti kažeš, mnogo često sam to puštao ljude u život koji su mi se smijeli, bili sa mnom preslatki. He, ha, ha, ha. E, onda je usledilo to što usledi, tako da nije.
Opet, to je normalno, sad će mene zbaju Aso, sve je to normalno, Bakočić, ali sve je to normalno. Pa dobro, ali znaš šta, mislim, ti si na vreme shvatio tu dosta stvari, tako da mnogo si rano ušao u profesionalni sport. Yes. I dosta sam se opekao na svoju kožu, znaš? Yes. Recimo, ne samo protivnici, nego sparing partneri, drugari, ovo, znaš, ti čega je tu sve bilo. Da, je bilo ono da te snimaju pa da šalju protivniku ili da odaju taktiku ili tako to? Sigurno, bilo, sigurno. A da nisi bilo. I s druge strane je bilo, recimo, ja sad bijem sa Kroatom. Koliko njegovih sparih partnera, prijatelja... Ti šalje. Meni šalje poruku. Jel tako? Da ima problema s tom i tom. Sjećaš, ima klip. Kad ja imam neko sučeljavanje, ja ga pitam kako mu je koljeno. Da, ja, da, da. Ja rekao, ljudi iz tvog tima mi pišu. Ljudi ti žele, znači žele ti žele bukvalno, ti zlo ti žele. Jest. A on možda misli da su mu to drugari. Da. I to je zajebana stvar, znaš. Ko zna, piše li njemu neko iz mog tima? I to. Jel' tako? Jest, pa jest. Ali opet... Sve je to normalno. Sve je to normalno, ja to sve očekujem, iskreno. Sastavni deo sporta. Ja ne znam da sam nekome iz mog kluba ili nekome ko dolazi u tutera. Lupa, može biti, pošto imamo MMA, imamo gym. E sad, ko dolazi u gym, možda neki rekreativac, koji možda mene negotivi. Da, pa nešto. Koji nema veze s našom... tim dijelom MMA, on diže tegu i sad gleda, a Vasu je lupan zamotano koljeno, Vasu je smrad i pusti Kroati poruku s lažnog profila, jer neće, znaš, ima toga, na to treba biti vas spreman. Jeste, znaš, pogotovo što mislim danas nekako, svi su postali sve, ja ne znam, to pita i svi su selektori reprezentacije, svi su odjednom borci, svi su odjednom navijači, svi su odjednom, ne znam, nekako mi se to, znaš, ranije se bar znalo, kao ovo je borac i zna se ko je borac, razumiješ. Pa što smo pričali kod tebe kad smo dolazili, mene su moje starije kolege kad su čuli da se ja bavim MMA-em, ono, odvajali na stranu na snimanjima i kao ozbiljno molili, kao druže, nemoj to da radiš sebi, kao ne treba ti koji to... Koji ćeš ti to djelati? Tako, nemoj to u životu da radiš ovoj. I to je potpuno razumljivo, jer ljudi ne znaju, taj čovjek, recimo, koji ti to kaže, on ne zna lupa mene, Đura Pera, tako on je. Mene vidi, tako on vidi neke moje izjave, on misli, ovaj lik je, ono, ograničen ko... Pa ne razumiju da je to i show business i posao kao i sve tako drugo. Znaš, ti moraš da najaviš borbu, moraš privučeš ljude, ajde, tako tebi je to i dosta lako ide, ali generalno, znaš i sam koliko ima sjajnih boraca koji niko ne gleda, bre, čoveč. Meni se, bre, srce lomi za onog Mighty Mouse-a. Da. Jebote, ono, stvarno savršen borac, Vica. Čovek, nula pay-per-view. Najkompletniji, to je još Joe Rogan pričao. Sigurno. Najkompletniji borac. Sigurno. Znaš, 50 kila ima, mali, klempavi, nije... Pritom nisa kim se ne svađa, sa svima je dobar, sa svima je cool, igra igrice i ćao, slika svoje dete i nikog to ne zanima, znaš. Došlo je takvo vreme gde moraš rič da juriš. Nažalost je tako, ali opet, razumijem. Razumem. Ja isto više volim, brate, majke me gledam teškaše, možda nisu s kilom nešto ono, stomačine i nabadaju se na ruke, ja to volim da gledam. Pa što je, kad čuješ udarac do zadnjeg reda, bre... Čuješ tamo u 28. redu kako seo, direkt ili kroše. Ne moraju ništa ni da se svađaju na konferenciji, to vjeruj mi. Ali čekaj, kad si gledao, teškaši se vrlo retko i svađaju. Yes, jebote. Yes. To kao oni veliki psi koji znaju, to, brate, to, da ako ustanu kraj. To. Ona, ne znam koliko pratiš UFC teško kategoriju, taj tu i Vasa. Obožavam ga. Obožavam. Najjači lik. Obožavam. On je 93. četvrto godište, ima ono, on skida na 120, ima 130 kila smeća. Smeća. Ozbiljno boksuje. Ozbiljno. E sad, podrvanje. Lila. Slabo. Ali, brate, ti znaš da će taj lik haoza napraviti. I ja, onda i on će popije patiku još i kao baci. Vidi onaj... Savršen. Sipa se, znači, posle, ako pobjedi. Tako, da, nekad, da. Nekako, uvek znači, ako uzme, pobjedi. Uzme nečiju patiku iz publike, pljuvaju svi unutra, to jeste. Ne znam koji je pa fazo. Kao poznat. Hardcore, to da, da, da. Sipa se pivčina i onda on to pije. Na X i onda je baci onda je tamo, baci. Šine je u zadnji red. Savršen. A čekaj, što je izašao, izvini, što je izašao uz Barbie Girl pesmu. Lik od 120 kilo ubica, mislim. To je lik koji ne jebe sistem, ti to vidiš. Njega, ti njemu, ja mislim, šta god da kažeš. A nema, on ima neki svoj fazon. Ne bi se on uvredio ni na što. Ti vidiš da je to... Tog lika onda izgubi još 10 meča, ja ga 11. ga opet gledam. Isto. I opet ću, i navijan za njega. A reci mi, šta misliš o Sergeju Pavloviću? O, Macola, a? Odavno nije bio, ono, po Senganu, a je to lik koji, ono, samo treba te pipne just da zaplešaš. Ruski kamataš, brate, ja ga tako zovem. Pa što ono, miran, blej, nije sad nešto, on je veliki, ali nije ono na ganu, recimo, kad ga vidiš, brate. Čudo prirode, maca. Stvarno maca. A ovaj je onako, vidi se da papi, ono, možda i popije koju zadnjeg obliku. A kad udari,
Strašanje. E kako to volim, brate, kako je to dobro za gledat. A šta misliš, šta će u light heavyweightu da uradi Pereira? To me baš zanima. Vidi, ako ubije Prohasku, izme pojas. Jel misliš da može, a? Može, Đeno, može. Znaš šta je fora s njim? To svi kažu, recimo, Sonja Štrikland se i borio s njim i sparingovo je sad s njim. Yes. Kaže, sve je to super, mogu ja da se nosim s njim. Kaže, fora je, on treba samo da me pipne. Yes. I kaže, spavanje. On je njegov kratki polukroše, čao, gotovo. Koji je tehnički možda i nepravilno, ruke drži dole. Dole, sve, ali... Kad ljudi, znaš, ljudi kao, a, vidi, brate... Nepravilno, kaki, ne, nepravilno. Pusti ti nepravilno, on ima jednu bija. Misiju da te pipne, yes. I spavanje. Neverovatno. Skida nenormalan broj kila, on je radi 8-4. Znači, ja sad pomislim, ona dan vaga njima kila ko ja. Lik je 1,90 i nešto. I ona faca, kad mu vidiš, stvarno izašla iz noćne more. Znači, vidio njega, a Izrael Desanjak sve koji je nokautirao, ništa, samo je zakazao meč sa Blahovićem, drugu kategoriju za 3 mjeseca. Ma on je mogao da radi 2 dana posle. Strašno. Ti vidiš da je to stvarno kamen. Kakve su to čak, glave, brati. Baš to, i ubeđen sam da te bole ruke kad ga udaraš. Ubeđen sam da je toliko tvrd da te stvarno bole šak. Tako izgleda. Tako mi deluje. I još pazi, njaža UFC ima ono u sadu. Znači, tu niko ne smije biti dopingovan. To je provjereno. A šta je sad bilo sa Conorom? Jer će to stvarno da ukinu ili... E, ovako, ukinući u sadu. Ali će doći druga, kako se to kaže, druga... Pa neka druga organizacija. Tako nešto, je, neka tako. Organizacija koja će da vodi računa o tome, svi će biti testirani. Pa ne možeš. Sad ide, sad svi se sprdaju kao nema više u sade, svi će se rokaju, nema toga. Nešto. Nije to tako. Greota što nije, vjerujem, jer bi bilo mnogo atraktivnije. Čekaj, si sjećaš Pride-a, bre, čovječe, uhvate se za glavu 30 razmjena, ništa, svaku u svoj ugao, brate, nema. Koliko je 15 minuta trajala runda, 20. Runda je bila 10, pa druga 5, i onda treća, valjda ekstra je bilo. Ekstra, tako ekstra round, malo ludilo. Ja bih puštio Mike Miller, ljudi, vidi, nama je u prirodi da varamo na bilo koji način. Ja mislim i sad, okej, svi se testiraju, ali ti ne znaš kad ćeš biti testiran i tebi upadaju na nasumično lupan 6, ujutru kucaju i... I ajde. E, ali ja ti garantujem da ljudi dalje pokušavaju da naš ono. Pa pazi, sigurno pričuje... To nam je priroda. Pa normalna stvar, mislim, ja upravo si zato što ljudi ne shvataju koliko je to teško zapravo. Evo, ja mogu kažem stvarno iz prvog lica, stvarno ništa teže u životu nisam radio, niti se susreo s nečim što je toliko i psihički i fizički naporno. Pusti tu fiziku, ta fizika prođe, to boli me, ne boli me, to prođe. Psiha, taj pritisak, to šta ti moraš da preživiš, da dođeš do meča. Tako je. To je, ja svojim prijateljima objašnjam da se vi radujete meču, da je vama meč ono šetnja kroz park kao najzad. Definitivno. Došao sam do toga. Vjeruj mi. Sve ovo drugo. Treba doći do toga. Sve ovo drugo, to kad vidim tebe i Sava, brate, s onim, znači samo vam se vide one kosti, brate, na vaganju. Ja sam ti s ove kilaže u 8-4, ja sam ti s ove kilaže išu u 66. Pa kao jebate. Za 8 nedelja. I onda ja uopšte nisam imao u glavi... Taktika za meč protiv me, to nije zanimljivo, jer ako ne prođe vagu, meča džabe, nema. Džabe. I onda, brate, znaš koliko sam izgubio borbu zbog toga, iskreno. Ja bolio da se to ukine. Pa da. Te tog vaga je. Lupam, ja i ti se bijemo. Aj, Darko, se nađemo petak na tu i tu kilažu. Koliko imaš kila, lupam? Koliko imaš? Sad imam 90. E, ti imaš 90. Ja imam 84,5. Aj, se nađemo na 90. Shake hands i bijemo se. Tako. I bit će i atraktivnije. Nećemo biti mrzovolji, neću da riknem pa se prve runde. I to mi je inače, naši ljudi misle, da šalo mi se lupam, prva runda ja riknem. A, nije spreman. Nije spreman, šta ovaj Krle radi s njim? Tako, da, zna, tako je, čitam prati se, pa, nema. Ti je, pa nemoj. Kurac, brate, kurac ispuno, brate, skino 20 kila, brate, riknuo. Ti posle 5 minuta ne možeš više dišeš, a ne da, pa znam. Ali to opet kažem, najlakše je ono, ležim kući, jedem čips i kao je, vidi ga ovaj, pa da, kao vidi ga ovaj pokrio se, to mi je omiljeno, kao ovaj u Grand & Pound, kao vidi ga kao, pička, kao sakrio se. Pa dođi, druže, evo ja ću u Grand & Pound, da ti radim minuta, ne neko profi. Čekaj, kad si ti krenuo treniraš? Pa kad smo se upoznali, 2013. Če je to bilo, je li to bilo u... Čekaj, bilo je Taurunum u Zemu? Tako je. To je bilo kod Steve Tuović u My Rulesu. U My Rulesu, bravo. Tako je, tako je. Tu smo Steva, njegov sin Luka. Luka Rva je, mislim. Luka Rve kao yes, Goku. Znači, yes. Vidi, mene je Luka maltretirao u parteru 2 godine, zato što ja dolazim iz udaračkih sportova, imao sam tu osnovu iz kickboksa, pa kao to nešto sam znao se snađe. Međutim, s parterom se Vaske susreo. Borba, arvanje. Nula. I onda me Luka uhvatio, Steva, ja rekao, Luki, sad ćeš oko 2 godine da ga maltretiraš, da brišeš podove i zidove sa njim. E, onda posle 2 godine, kad on uleti double leg nekom da ga sruši.
Ja, Vaske, ne znam da ti objasnim osjećaj kad sam ja prvi put uspeo srušim luku. Posle dve godine. Koja je, a? Ali stvarno koja da ga srušim, ne da me pusti to, kao. To, kapiram. Ne, nego kao u razmeni pa kao uletim u noge. Znači, radilo se, napredovalo se. Ja sam išao kući taj dan kao da sam igrao s Pacino. To je bila najveća pobeda u mom životu. Ne, stvarno, stvarno. Znaš što ga bacio na double? Na double, i to se sjećam, bilo je nešto rvački, ono, i ja potonem na vreme i on se izvuče, ja drugu i na double, hvala Bogu, dole. I tako da je bilo mnogo lepo. Sa Stevom sam radio taj, mislim sa Stevom sam radio ceo MMA i Steva to ukomponuje. Ovaj, ali omiljeno je bilo kad krenu sparinzi, Steva kaže uvek, sad ću ti nameštam te šiškice. najjače. On dolazi sad kod nas u Fight Company, dovodi malog Borisa koji se sprema takođe za FNC. I Steva je brutalan. Brutalan. Steva ne jebe malog, što je mlađi, što je, znaš, ipak ima, on lupam, ja imam 80 mečeva, on ima 2. Steva kaže, jebi mu mater, tuci ga, znaš, brate, stara škola. Mi se smijemo, ali kapiram ja to. Znači, hoće da ga, znači, mali, kad to prođe, ja mislim da će mu meč smiješan da bude, iskreno. Bije se s nekim likom koji ima lupom, 1-2 meča. Ti ga sad držiš dole, ne znam. Steva zna dobro što radi. Tako je radio i sa mnom. On je mene to, stvarno, ja sam prošao kroz njegovu školu od prvog dana. Znači, mi smo zajedno u sali bili, pa eto, 6-7 godina, a s tim što smo trenirali svaki dan. Znači, nema, nedeljom sam jedino bio slobodan, sve drugo, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, svaki... Ti ko profi borac, kunec. Svaki dan smo bili 6 godina u sali i mogu da ti kažem, to je sigurno period života koji mi je najviše promenio život. Tu sam postao i glumac, i amaterski borac, i sve što je bilo potrebno, i tu sam zapravo stasao u to što sam želeo da budem. Top. Tako da ništa, ni za šta na svetu ne bi menjao Stevu i njegovu školu. Do. I pritom znaš i samo kako on se, ono, čovek je rođen za komediju, znači on je prirodan komičar, to je neverovatno. I Steva je lik, ja mislim da ga nikad na raspoloženog nisam vidio. Ne. Vas da je zajebancija, jest. Vas da je osmijeh, i to je, brate, to je prava priča. Čak i ako se nosića tako... Jeste. On će uvek drugima da ulepša, tako da. Je. To je neverovatno. I zato nas je i zarazio, ta sala nam je poslala, ali stvarno, sala nam je postala kao... Kao neki skup gde moraš da dođeš, znači nije više ni do sale koliko je bila naša pripadnost tu. Počeš da se družiš s tim ljudima, počeš da se viđa ti ima sale. Stalno. Razumiješ? Stalno. Da je to... Ove, i onda mi je omiljeno bilo, on mi je rekao, kaže, mali, mrzećeš me prve dve godine, što i jeste bilo tako. Ja sam prvo onako mislio sam se, rekao, čekaj bre, da li on mene sad nešto mrzi, da li me nešto namerno... To. Ne, prvi put kad mi je bacio, recimo, mi uđemo u salu kao da pipnemo kakav je tatami. I onako, ajde, skini patike kao da vidiš. I onako, ono, naivno, skino patike, ušao, a on mi baci pojas. Laske, vidi. Teo sam policiju da zovem, znači vidi, bilo je. Ali sjajno, i svako ko ima kontakt s njim zna da je to stara škola, da je to ono, boks, rvanje, da je to grand and pound. Steo su zvali boksa sa Karaburu. Tako je, Steo boksa sa Karaburu. Evo, znači. Jedno smo ti se zajedno tukli 2009. ili 10. u Beču, u Austriju. Ja sam imam slike, ja sam vidi dijete. Jesi. Steva izgledao isto ko sam. Isto, on je uvijek. Znaš ti da se on promijenio, nije. I Steva je izgubio taj meč i sad ovaj kako ga izudara, ono, pomodrio je sad bio, zatvorilo mu se jedno oko i to i mi brate, u bus idemo nazad i kaže njemu, stari trener Kameni, okreći se gleda, kaže, ujebote, kaže, na šta ličiš? I nešta mu kaže Steva, šta kaže? Pa ja izgledam bolje ovako, no kad se ti iskockaš za sve. Brate, mi smo se iskrivili. Yes. Nema njega, ne jebe on se isti. Ma nema, najavič. To je Steva, to je. Kaže meni, mi imamo sparing nam je uvijek bio subotom i to jutro smo radili sparing, ja uveče igram predstavu. Kaže on, mali, sad ću tako da te prebijem da ćeš otići da igraš ministar koja igraćeš Solunce. Znači, zameniš tekst. Zameniš predstave, znači, nema. Čekaj, pored filmova, serije, znači i predstave. I predstave, dugo sam, 12 godina sam u pozorištu, sad je to dosta, tako sam zapravo krenuo. Ja sam još na fakultetu dobio glavnu ulogu u Narodnom pozorištu, u predstavi Solunci govore o Prvom svetskom ratu u našoj vojsci. To je stvarno, mislim, gledali su i Rođa i Steva i da. Baš je bilo divno. E, onda je sledeća bila gospođa ministarka, ovaj naš to Nušić. To te Steva zajebao. Tako je. I zapravo ja sam prvo mislio ću se baviti pozorištem, međutim, eto, onda je došao taj film pored mene, gde sam dobio tu isto, ajde, tog kao negativca, bad boya, i tako je u stvari krenula filmska i serijska karijera, gde mi je pozorište stvarno otišlo u drugi ili treći plan. Što opet, to je sve okej, znači, kao što ti kažeš, sve je to normalno. Zovu me za to. Mora. Nema, samo čekaj.
Ali jeste nešto, nekako mi je drago što je tako, zato što ja sam se isto vremenom razvijao pred kamerama dosta, učio sam dosta od stranih glumaca. Volim, naš, malo sam zaluđenik, to eto, vidio si iz MMA, ja sve što uzmem da radim, moram da radim. Radiš ekstremno, to je dobro. Ne ispunjava me ono, kao sad ja dođem kod vas jednom nedeljno i kao ja sad nešto, kao bacam ruki, kao bravo, Darko, super si, ne, daj da vidim šta je to stvarno, znaš. Tako da eto, tu mislim da mi... Zbog toga mi je dobro krenula ta filmska karijera i pravo ti kažem, ne bi je ni menio ni za šta na svetu. Ja glumu toliko volim, gluma i sport su mi dve jedine ljubavi ozbiljne u životu to. Koje je ono stvarno... A i ne treba ti treće ništa, vjeruj mi. Pa pazi. Kud više, bro. Nema šta više. Reci mi, ko ti je omiljeni glumac? Strani. Isključivo Tom Hardy. Isključivo Tom Hardy. A domaći? Uff. Da se neko ne uvrijedi. Pa da. Ali da dobro, šta? Pa ne znam, našta, ja što se tiče domaćih, ja više volim jugoslovensku kinematografiju. Ja sam ti ono stara duša, ja volim te stare filmove. Meni su tu Zoran Radmilović i Mija Aleksić ubedljivo. Ono, njih dvojica su mi onako najbolje. E sad, od ovih naših, mislim, ima ih milion stvarno. Imamo dobre glumce, s obzirom koliko smo mali kao tržište, sjajne glumce imamo, stvarno. Kako ti se čini, molim te, vidim, Vojaž je krenuo s ovim u Klinču. Mm-hmm. Pa, gledao sam prvu sezonu, drugu nisam. Kako ti se čini, kako njemu to ide? Dobre. Jer veliki je to prva čebata iz muzike, to je totalno drugi svijet. Pa znaš šta, ali vidio si, često se to dešava u filmu. I to su krenuli Amerikanci sa reperima, sa 50M, sa Justinom, pa su ono. Vojaž je talentovan, dečko. Vojaž ima smisla, nema problem pred kamerom, prirodan je pred kamerom. Vidi se da ima dobru ekipu, Branku Katić, Sergeja Trifunovića, jako ozbiljne glumce oko sebe. Tako da mislim da su ga oni malo ono uvukli u priču. Ovo što sam gledao, jako lepo, jako pristojno. Tu i Anita Ognjanović. Za jebote, Anita ti je trenirala s nama. Sećam se, pa nemoj. Jebote, sam je stao bio mozak, ono... Ona pa je bila u Sinđelić na kickbox, ona isto voli udaranje, stand up, ona je Anita je kralj. Od macarice. I ona se snašla isto top jebote, ono. Kažem ti, prvu sezonu sam pogledao, drugu nisam, ali ću pogledati obavezno. Pa ona igra bokserku tu. Bravo. Jest. Kako se zove ovaj, kako imam problema s imenima i čudima, glumio i ne glumio, Nikola Kojo je trener. Ta. Ne, otac. Otac. A trener je Trojpec. Naš drugar. Da. Eto, viš. Trojpele. Top, ona serija, mišta bomba. Jebote, snimalo se kod mene gore na Zvezdaru, neke scene su imali. Jest. A ne znam gde im je Jim bio, gde su radili... I ne znam koji je ono džin, ne mogu da... Ali fino izgleda. Ima izgleda. Bokserski, ono je vjerojatno neki kickboks ili boks klub. Vrlo. Ali ne znam ideju gdje ono može biti, znaš. Ali dobri su, fini su. Meni je to, mislim, znaš šta, opet, ko se dobro pokaže u tom svetlu, nema šta. Ma normalno. Idi dalje. Vidi, jer kažu ti oni sigurno jesi li zovu ili nisi, nema tu laži prva rijeva. Pa znaš šta, osjeća se to u kadru. Koji ti kad osjetiš na sparingu ko se recimo plaši udarca ili ko ono žmirka kad ga gađaš ili tako ne. Tako se i ovdje osjeti ko ima malo frkicu od kamere, ko me malo neprijatno. Ali... Normalno, ali to ja mislim sve iskusno se to može probiti. Jest. Imaš veliki broj tih naturščika. Znaš što je naturščik? Ne. To ti glumac, ti si sad recimo naturščik u našem svetu. To su ti glumci koji nisu glumački obrazovani. Da. I mi smo to ranije... Tokom Jugoslavije su stari glumci njih zvali naturščici, što je malo pogrdno. Malo je. Nije on glumac, on je kao naturščik. Međutim, šta je fora? Ti si naturščik jedan film ili dva, a onda postaješ glumac. Je li tako? Zato što ti učiš kroz sve što radiš. Pa ne možeš ti posle trećeg, četvrtog, petog filma budeš i dalje naturščik. Pa ti si snimio pet uloga. To više ili nije... Ili ako ostane, onda više nisam za to, realno. Da, ali ti kažem... Onda treba putuje. Ma ja mislim ćeš ti da napraviš... Samo da prave takve filmove gde možeš da se uklopiš. Da me olade u svaki film. Da ono... Pa vidi, ja svaku drugu ulogu poginem, tako jesu da nije... Jesu te ubili ovaj film... Pored mene, ne, pored tebe. Kako tu se, pored dvojka? Tebe, dvojka. Pored tebe. Ne. Kako tako ne mogu zapamati neke stvari? Imam Paja i Grubi, naši drugari, i treniraju kod nas. Oni imaju neku pjesmu, šta ima braćo, gde ste? Mm. Ja sam sve vikao, gde ste braćo, šta ima? Nisam mogao zapamtiti, brate, dvije riječi. Kako tako prebacio nekad? Pa dobro, kratak znaš spoj, brate. Kratak spoj. Totalno. Vidi, ti si imao više mečeva nego neko šetnje u parku, tako da te i to razumim. Znaš. Ima i toga. polako. U vremeni tata, nije sine glava da se udara po njoj. Majke mi. I onda sad to više razmišljam u pravu. Nismo mi stvoreni za ovo jebote. Pa dobro, da. Ali čekaj, jel Truček ima više od tebe? Ima. On ti ima 81. Uje. Ali on je i stari, on ima 40 godina. Ima, znači,
Mogu da ga stignem. Ali ja sam se borio brutalnije stvari, ja sam radio... Da, ti si bernakl radio. Tri bernakl meča, radio sam ti, onaj, votore, bez rukavica, bez pravila, kamena ili glavom udaro. To nisam mogao gledati. Znaš, to mi je bilo ono... Tako da, tu smo. Ti si otišao pre... Ne, ti si nadoknadio njegov. On, ja mislim, sve MMA i radio. Jest? Ja sam radio i boks, radio sam i kajedna, svašta sam. Da, da, pa boks si radio gde u Rusiji, beš, tako? U Rusiju, bravo, u Rusiju sam radio boks, kajedna sam ti radio u Poljsku, boks sam ti radio u Rusiju, to s teškašima, ono, znaš. Malo, imao sam baš ta šizofrena izletanja. Pa dobro, ali znaš šta, MMA i jeste skup svega toga, tako da si ti išao nekako probaš sve od tih gorenja, to mi je sasvim za respekt. Tako. Jedino tu jiu-jitsu si zaobilazio. Nikad se nisam tako učio u jiu-jitsu, u grappling generalno rvem dobro, pogotovo rveš. Defanzivno, onaj, mada i građa tu dosta onaj, radi posao naš mali, nabijan, jako me teško srušiti, ali ja kad, bavim me svi za jiu-jitsu, ja kažem, ali ja jiu-jitsu nisam nikad trenirao. Jel tako? Ja kad bi uzao da je rokam, recimo, sad nam drži Dejan Zabunović, Ten Planet Jiu-Jitsu. Da, savršeno. Vidi se odmah napredak, znaš? Jel tako? Ja ako bi uzao da se bavim nečim, mislim da bi bio korektan. Da, jer ja sam bio brown pojas, crni pojas i to. Zato trebaju godine i godine. Ali mislim kad bi uzao da rokam, da bi mogao biti dobar. Pa dobro, bio si u tim situacijama već dovoljno puta da znaš svaku, da se snađeš, nije to sad. A evo ti matematika, 66 MMA mečeva, završili su me 2 ili 3 puta. Da, da, ti si baš onaj što se teško završi, jeste. Čak i kad si u toj, kad si u ovoj deep watersu, ti se uvek snađeš, izvučeš. Sećam se, baš i ovo. Nema sve to, i sve, mislim da je bolje, zato što sve više iskustva imaš, sve se bolje snalazi. Znači, mislim da si uđem u meč nespreman, a onda mogu da uzorkam 3 runde. A ranije se spremim ko životinja, riknem, posle prve runde. A reci mi, koliko ti je psiha ta koja te, ajde, znam da najviše voliš da radiš sa ljudima koji te nerviraju, odnosno, privatno. Tako je, s kojima imaš neki problem, tako to je i razumljivo nekako, tako oni je. Vade iz tebe maksimum. I video sam ono kad si pričao da kao ima i mečeva gde ti je neko prijatelj i znaš ga 10 godina pa ti je malo i kao... Brate, vjerujem, bilo mi je mečeva da uđem, samo mi se ide kući, brate. To je najgore stvar. Ali pazi ovo, prođem pripreme, prođem skidanje kila i dođe dan borbe, brate, samo se ovo završi da je kući. Da. Vjerujem, ono. Pa dobro, da, imamo i mi te, ovaj, te dane kad snimamo, ali znaš, mi bar ne dobijemo batine. Jes, živa istina. Znaš, mi meni, kao... Jaš, meni može to da ozbiljno se odbija glavu, znaš. Jest. Imaš ti, recimo, borce koji se kasno pale, recimo, Nate Diaz. On prvu rundu gubi, drugu rundu ja gubi. Ja na svakom sparim. Eto, vidiš. Prve dve runde me biješ kako hoćeš. Tako je. Od druge do osme, desete, ja sam problem ko kuće. Tako je. To je neverovatno. To ti je, recimo, Diaz. Neverovatno. Njega moraš dobro da nalupaš, da bi on proradio, ali možda neka bude kasno. Da, čak dosta neko puta bude kasno. Neko ti olupa glavu, džabe se ti probudiš u treću. Pogotovo MMA, ono što pričam ljudima, naš lako je futboleru kad nema dan, pa on promaši, ne znam, pa ga preuzme ovaj bek, njegov problem, tako preuzmi je. To. A ko će tebi da preuzme problem? Niko dobijaš dve u glavu, odmah tri. I vidimo, i vidimo se prijatno. I ono, probudim se treću rundu, kao izdominiran treću, džabe izgubim 2-1 boda. Uf. A reci mi, šta misliš o ovim sudijama po UFC-u kad gledaš ovaj meč i kad je jasno i amaterima da je pokraden neko, a sve češće tako? Nikako mi se ne sviđa, jednostavno. Zašto ne bi, recimo, profi borci koji su penzionisani bili, recimo, sudije? Lupam, iz UFC-a neki. Jebote, sudija je neki lik koji, ne znam, polago za tu licencu i sad ne znam kako se više boduju borbe. Lupam, evo, bijemo saj krata sad. On mene nabije uz žicu, hoće da me sruši, ne može. Neko će da boduje od sudija njemu, jer on je agresivniji, on gura naprijed. A neko će da boduje bolje Vasu, jer Vasu brani bacanje. Tako je. Sad ne znam više kako da naš. Meni je najsmešnije to kad vidim na kraju, kao ne znam, ovo je nešto ubedljivo dobio 3 runde i ovi kao 10-9, kao daju njegovom protivniku jednu rundu, ono gledam, uopšte ne mogu da shvatim. Ono nema smisla, uopšte. Nema ništa, čovjek bacio možda jedan udarac za rundu ili dva da je prošlo, ali kao daju mu 10-9. Sad je prošli event bio onaj Magomedov, lik, Šara Bulet, nema jedno oko. Kako je opasan, brate. Mi se znamo, aha. Na Tajland, ozbiljna ubica što se tiče stand-upa. Dole? Rvanje, ništa. Vidio si 2 runde je bio na leđa i dobio je meč. E sad neko kaže, je bi ga bio aktivan s leđa. A nekad, brate, je bilo nekad... samo da ga baciš i da ga držiš dole i uzimaš. Tako. Ali dobro što ti kažeš, ovo je sve vreme radio laktove, radio je noge, ludilo. Radio je baš i lud, znači kaže, borac. Kaže Dana White, kaže, ne vjerujem da ovaj, kaže, iz Dagestana, čim ne zna, kaže, ne zna. Situacija nerealna. Ne znam, bre, da odbrani take down njemu. Ne znam šta je. Udara, sjaj, izuva. Ja sam voleo Zabita Magomed Šerif.
pica. Za njega mi se srce lomi što nije napravio... On, koliko sam ja ispratio, i to problema sa zdravljem. Aha. Sad, vidi, on je skido 66 kila. Da. Vidi, 1,85 m. On je moje visine čovek, jebote. Da, onda bi dužo promijeni kategoriju. Da, da, jebote. Bar da. Ne bar moraš radi. Da kidaš noge da bi ušao 6-6, da bi imao neku malu prednost, znaš. Ali ono, ono je bilo... Kao igrica. Kao igrica, brate. Znači, udaranje. Sve. Rvanje. Sve. Kardio, izdržljivost. Sve. Brada može da primi. Može da primi. Sve. I Jano. Voli da se pobije. Oni, el on, nije, Sean Time Pettis je uvodio na udarcu od kave za skakanje. Jao, jest. Ali radio je zabit. Radio je zabit. Radio je zabit. On uvatiš mu nogu druga u glavu. U glavu. Katastrofa. Strašan. Katastrofa. Strašan lik. I žali Bože što se... Ali brat mu se bije. Mlađi brat mu se bije na Bellator. E? Isti fazon. Mršav, udarač. Isti fazon. Dobro samo ima. Savršen, savršen. Strašni gurenci, kakvi su to, brate, koji su to i talenti, i koje je to, i naš odrastanje u toj nemašti, ni to, brate. Nema, jednostavno mora izvući iz tebe. Pa znaš šta, to je Brazil, Rusija, to su ta, znamo svi kakve su to okruženja, šta tu vlada. To jednostavno mora, brate, mora. A znaš gdje na njima nastaje problem, pogotovo kod Brazilaca, kad se dovate para. Kraj. Kraj. Pa ko je, jedino Aldo i još tu par neku njih je ostao, Anderson Silva i još par njih. Evo vidiš da će operirati, njega smo pominjali, da. Već je Versace, već je Lamborghini se vozi naš i već, koji ali to je normalno. Koji ti je omiljeni brazilski borac ikad? Jel, da moraš jednog da biraš, ali jednog samo. Wanderlei Silva. Jel tako? Oh, a će, no Brazil, no, žica, no Brazil. To je lik koji vidi, meni se dešano prebiju me, sljedeći meč sam već ja malo oprezio. Mm, normalno. Njega teško nokautiraju, sljedeći meč isto. Još idemo, gori. Idemo. Još idemo gori. Idemo do smrti. Ono nikad vidio nisam. Onaka muda. Da oprosti publika na psovanje. E, znaš ko je meni? Junior, junior Cigano. Cigano! Samo on, samo on. Ja... Baš smo Steva i ja gledali na YouTube-u njegove highlight-ove. Ja nikad nisam čuo taj ritam udaraca. Odakle on udara i šta je ono i njegov uppercut. Profi bokser, realno. Ono je bre vaso jebote kao pleme da udara, on je doboš. On udara sa ne znam koliko, ono je mašina za ubijanje jebote. Isto, imao muda, stio se bije sa svima. Sjećaš se, pa jebote, sjećaš se, sad si gledao sigurno Oliver Doom. Radili su revanš bare knuckle MMA. Stvarno. Nisi to ispratio? Nisam. Gamebrats promocija od Masvidala. Promocija, tako je. To ti je MMA bez rukavica. Brate. I šta je bilo? Ko je... Pobjedio Dos Santos opet, ali ovaj put na bodovi. Jel tako? E, onaj put je bio nokautirao u UFC davno. Ono dok je Mirko još bio u UFC. Sjećam se. I onaj kao revanš, vidi, došao Verdum, ne znam, nisi, znači nisi vidio, ali znaš kako izgleda Verdum. Dobro izgleda. Jel tako? Naš pricu. Mislim da se prešprico. Jel tako? Iskano. Ko Viktor Belfort je izgledao, ko ono ranije, a? Znači, on imaju, on ima 4-4, junior isto tu 40-ak. Jeste, znači, kako su oni izgledali. Opet, nije to samo hemija, to je, brate, i mora biti ishrana, mora biti ozbiljan trening, svaka. Jeste. U te godine, to su likovi koji imaju sigurno dosta love. Realno, boli njih kurac više za to, ali vidiš, drži ih to, brate. Ne može ljubav, to stvarno uđe pod kožu, to je neverovatno. Gledao sam i Anderson Silva što je i boksove, svi kako boksuje, jebote, 40 i nešto godina. Oni pokreti, ona kretnja, timing. Kolo, ima 45-6. Da, 46 ima čak. Pa sam gledao i jiu-jitsu kako radi na takmičenjima, kad izađe, pa ono je, bre, stvarno što kažeš, ko Ronaldinho za fudbal, to je nemoguće. To kad... Džabe ti njemu, on eto isto vozi Ferrari, vozi vile, ali džabe nje, ne radi njega to više. Šta misliš, će Conor ikada da se vrati na svoje staze? No, upravo zbog ovoga. Jel da? Kao, ma ne treba, napunio se para. Pa napunio se on odavno para. Odavno se para napunio. Ima. Nije njemu gas više pare. Ma nije. Njemu je gas da se kompleksira i da dokaže kad mu su, jer i njemu sad jebavaju su i majku. Meni će ti sad najče biti što će ti se on vratiti i napašće ti pojas protiv mahača, vidjet ćeš. Da. Pogotovo da Gestance ne voli, znači vidi. Kao, brate, nije se borio dvije godine, nije rankiran, koga boli kurac. To je meč koji će prodat najviše pay-per-view-a sigurno. Zašto će ti se Čimajev sad borit za pojas u 8-4? Pazi, da. Čimajev je 9. rankiran. Jeste. Sramota je što će dobiti prije ovih, jel tako? Dobit će ti prije svih. Pa šta je dobio Usmana, nije dobio ni jednog zapravo iz te kategorije. Tako je. Ali ne, Hamzat mi je, iskreno ti kažem, od svih novih boraca, Hamzat mi je ubedljivo najomiljeniji. Bica. Ja volim, znaš šta, ja volim to malo, okej, njegovo rvanje je stvarno
fascinantno, stand-up, vidi se da voli da se pobije, da se ne zenta od udarca, da je ono u razmenama, ali, brati, meni njegov mental i njegova psiha. To. Nešto filmično, koliko je on lud. Ja stvarno mislim da kad bi otišao kod psihijatra, ne, stvarno, vas je verujem. A svi oni, vjerujem mi, svi. Da, svi, ali on mi je našao kad viš iz očiju nekom da nije tu, nije normalan lik. I da stvarno za minut može ga prebaci na nešto drugo, treće. I opet se vraćamo na ono, isto lik koji je prošao, Sito i Rešeto, koji je, ja sam bio u taj klub u Stockholm, All Stars. Ja sam trenirao s njegovim trenerom par puta, Andreas, general ga zovu. E, čuo sam, da, on je sjajan. Tamo ima načiza, gdje je prostor za trening, imaju ti te sobe. To je soba metar s metar. On ti je tu živio. Tu ko Harry Potter, majku ti je. Eto ti. Da. On ti digne se, istrenira, jede, trenira i to je po cijeli dan tako radio. I to je liko iskoristio šancu. Pa, desilo se, moj pa 6-0, desila se promjena neka, bio je UFC u Abu Dhabi, bila je korona, bio je haos. Dobar menadžer, dobar tajming, iskoristio svoju šancu. Ali zaslužen. A mogo je da bude lik vrlo lako, ono što smo se prije smijeli, taksi priča, da vozi taksi u Podgorici da kaže, ja sad ti mogao biti, nego me nije imao ko pogurat, nego me boljelo koljeno. Ali taj lik je mogo lagano taj da bude. Mogo je. I mnogo mi je zato i drago što je napravio to što je napravio i što vidiš sad uzeo baš ozbiljne pare i ide napred i to mi je predivno. Znaš, kad neko dođe iz takve priče i to, ono, kad vidiš porodica koliko mu je sjebana zbog celog tog rata u Čečeni, ide on odrastao zapravo. Oni iz Čečenije pobjegli su pobjegu u Stockholm. Pa je sad se preselio u Abu Dhabi, predstavlja Emirate. Tako je. Jebi ga, i sad ljudi to pljuju. A jebi ga, on nikad nije dobio švedsko državljanstvo. Znaš za to? Tako. Njemu nisu dali. I on je zato tražio zastavu pod kojom može da se bori da bi dobio vize. Tako. I evo, najzad je dobio zastavu pod kojom može da se bori. Normalno. I normalno će da ide tamo, pa ne, nego će šta, da drži švedsku zastavu. Ali opet ljudi, šta god da ne pisa, oni moraju... A da? Znaš, zaborio si Švedsku, zaborio si odakle si, Ček, polako, šta je meni Švedska dala, kako, šta, ja mora da misli na... Ma bre, Vaso, ljudi bi porniće u 8 uveče na RTS-u, ali ne može. Ne može, brate. Moraju da čekaju ponoća i TV 1000. E, moj brate. E, vidiš ti kako to ide. Reci mi, pitao sam te za glumce, koji ti umljeni film? I koji vrsta filma, koji žanr gledaš? Pa pazi, meni je posao kao i tebi da gledaš sve borce. Tako je meni posao da gledam sve žanrove. Ja ne mogu da kažem sada, vidiš, musical mi ne leži. Prvo sam svima pričao mi musical ne leži, onda sam dobio ulogu u musicalu pa sam se i tu snašao. Znači, ono, pevanje... Dobro, igranje. Te nije neko komentar. A brate, rekao si da ti se ne sviđa. Da, bilo je. Ljudi pamte, ali to je sve okej. Okay. Pa ne znam, znaš šta, najviše, ako mene pitaš, drama je nekako moj fah. Mislim, ja imam dara za komediju i sjajan sam u komediji, ali nekako su me zapamtili od mlađih kao jednog ozbiljnog dramskog glumca. Ja uvek dobijam te neke uloge gde se lome stvari. Znači, i ako nisam glavni lik ili nešto, moj lik ti dosta menja u toku filma. Znači, ja recimo napadnem, evo, ko što smo sad pričali za pad, ja napadnem glavnog lika i izazovem problem u celoj seriji i tako se... Nisam, čekaj, počeo RTS da je pušta. Počeo je, dve epizode si propustio. E, na vrijeme sam, odlično, iz početka ću počnem, sviđa mi se one trailere, sam gledao, nešto sam prekinuo, obavezno ću to pogledati. Sjajan je, pad i treba ga pogledaš i si tu zlikovac. No, uvek sam zlikovac, Vaske, to je naš tim, ne može drugo, znaš, mora. Samo zlo. Samo zlo, samo gas. Što kaže Vaske, samo tuča, Miki. Normalno. To je to. Tako da dramske uloge mi dosta dobro leže. Generalno volim misterije, volim science fiction, volim, dobro, krimi žanr, to već svi vole. A pravo ti kažem, nekako, prije mi kad dođem kući tako posle nekog napornog dana, pogledam neku, znaš, onu komediju bez mozga. Znaš, ono, najgluplja komedija na svetu. Ali smiješa. Ali je sme, baš zato što sam tako, ono, znaš, ono, prazan sam, nisam više tu, i onda me zasmeje neki Will Ferrell, tako, neka glava, razumeš? To mi, ono, što se tiče filmova, ko filmova, baš sam veliki filmofil, znači, ne znam ni da li bi mogao ti kažem jedan koji mi je omiljen, i ja to menjam na mjesec dana. Kao... Čije gledaš filmove, ideš i po bioskopima, kako? Idem po bioskopima, idem po sajtovima, idem... Isto. Pa. Znaš, dodam sam u bioskop. Isto. Najjače nešto. Ko brate, ovaj lud. Molim. Što? Kesa, džak, kokica. I načusi. Kola, načusi. I ćao. Šta me niko treba? Šta ja pričam, sad kao gledam film. Jest. Meni čak bolje, više se skoncentrišem kad odem sam da pogledam nešto nego kad jest. Najjače, kunem ti se. Ako bi morao jedan da biram, izabro bi ti Legend od Tom Hardy-a, gde on igra ona dva brata. Gledao sam, kako ne je. Reci kakav film. Jema, ubica. Sjajan.
Sjajno. Ubijica. Ajde, čak i ovaj glavni lik, ovaj Regi, on je ono, okej, okay, ovaj je Ron, onaj psihopata. To ima već i par godina tog filma, tako je. Ima. Gledao sa to. A od domaćih, eto, izabro bi Huddersfield. To ti je, po mom mišljenju, jesi gledao? Pokojni glumac, početi. Glogovac, Nebojša. Glumi momka koji je... Koji je bolestan, tako je, koji ima malo, da. Reci. Koja je to godina? Uf, sad si mi uvotio 2000 početak. 20 godina. Da, ima 20 godina. Kakva film. Reci kako. I to je sve gluma. Znači, tu nema ništa, ništa nije... Niti su kamere, ovaj, da kažemo, high tech, niti je nešto produkcija, ne, samo čista gluma i ti ovako sat i po vremena u Glogovca kao šta kada radi ovaj čovjek. Kada je svijel, brate moj. Hm? Reci kakav je. Ja sam ubeđen, znači, da je... Kaka je to glumčina? Da je preko, da je tu ulogu uradio u Americi, on bi dobio 5 Oscara za nju, ne jedan. Ko je radio takvu ulogu? Sam je stalno. Sličan film, sličan fazon glumi bolesnog čovjeka. Kako se zove taj film? Samo mi reci domaći ili strani? Strani. To, može li biti Tom Hanks da glumi? Može, ali nisam si... Da, bre, pa jeste Tom Hanks, bre, čovječe, Run, Forrest, Run, Forrest Gump, bre, čovječe, pa ne, oj, ma znamo se, nije to... Kako je to film? Sjajan, pa ne, pa Tom Hanks, to je sad kao da pričamo o Joe Jonesu, jebi ga, kao dobar je Tom, pa naravno da je dobar Tom Hanks, ono. Ne, znaš šta, mislim, vremenom si taj film malo menjao u Americi, što... I to je 2000-ta godina. Tako je. Ja se mnogo više ložim na evropsku kinematografiju. Meni su, brate, Britanci, Peaky Blinders, Tom Hardy... Znaš da nisam gledao Peaky Blinders? Obavezno. Ima 5 sezona kasnim, nisam pogledao. Pogledaj, Vaske, to je ono stvarno savršena stvar. Znači, napravili su je da bude za svakog, da svi razumeju, baš je dobro. Ali šta sam teo ti kažem, Amerika je malo više otišla u pravcu stripova, vidio si i sam. Znači, sad je to Avengers, sad je to Marvel, sad je to eksplozija, lete automobili, dođe ovaj puca iz očiju i svi se radujemo i to je kraj. Evropa je zadržala to što ja volim, tu mrak, to ono kad vidiš ono francuski film, pa traje sad kadar minut, pa oni ćute, pa se gledaju. Ja to volim. Meni je to onako, naš ispuni mi kadar mnogo više i mnogo više glumački možeš da se izraziš i zato više volim to, zbog glume, razumiješ? Tako da mi je ta Britanija ostala, odnosno Evropa mi je ostala onako, nju više sad pratim, Tom Hardy, Cillian Murphy i tako dalje, znači stvarno sjajni glumci i ovaj, eto, Joaquin Phoenix je iz, ako si gledao Jokera recimo, ono, reci šta je uradio čovjek. Ođenica, znači, brate. E, ono što, baš to ću kažem. Šta je fora? Recimo, ta naša priprema za svaku ulogu. Eto, sad se ja zbog naše volje sinovljeve ne brijem, ne šišam i tako dalje. E sad zamisli, recimo, Cillian Murphy koji je dobio da igra Oppenheimera. On je 6 meseci jeo po jedan badem dnevno. Šta je to? I to je sve što je jeo. Zašto? Kako je živ taj kuka. Zato što je Oppenheimer bio, znaš i sam, ono, mršao, leš i šta? Oppenheimer je mnogo mislio, zato što je on bio ključ da li će da se aktivira atomska bomba ili ne. I dalje u bioskopu još ga pogledaj. I dalje, obavezno ga pogledaj. I on je samo hteo da prikaže čovjek, čisto da shvatiš šta mi radimo u suštini. On je morao da ti prikaže čovjeka koji se raspada od svojih misli. Znači, koji toliko misli da su misli krenule da ga jedu. I sad, kako ćeš to drugačije da uradiš, osim ako ne jedeš? Znaš, i sam kad skidaš kilažu, kakve ti sve misli kreću u glavu, baš loše. Baš. Znači, đavo se sam javi, vidi, đavo ti sam. Ono, zabrine se, samoga sebe. Jeste. Pa kao kaže Snickers, kad si glavan, nisi sav svoj, to je s razlogom. To je najbolje objašnjenje. Jeste. I onda, eto, vidiš, da bi on čovjek, da ne bi sad bilo, on dođe pred kamerom, pa se tu nešto pred vama glumi, raspada. Ne, on je odlučio stvarno da se raspadne i da donese sve te svoje teške misli pred vas. Čak, ko glumi tog lika? Cillian Murphy. Tako se, on ti je inače glavni u Peaky Blindersu. E, pa zato to vidiš, zato što nisam gledao, pa ne znam. Da, a kad si pomenuo Jokera, u Joaquina, Joaquin koliko je on smršao bio za... Bio mi je Aco Gavranić. Aha, pa smo... Veliki pozdrav za Aco, kraj. Aco je faca. Aco je kraj, da, mi smo zajedno snimali Megdan, aha, koji će izaći studije 24. Onaj, koliko je taj lik, za Mechanic se zove film, koliko jest. Je skinuo kino. Ja znam neko da... Neko ludilo. Jeste, znam mogla da... Mogla su mu serebra izbrojati. Znam da je za Jokera... 25 kila svuko, ali nezdravih, znači ne ovih sportskih, nego nego ono, da izgleda baš loše. Baš loše, i ono što je rekao, kaže, u jednom momentu više nisam morao ni da pravim Jokera, Joker je sam počeo da mi se pojavljuje. Dešava li ti se to? Da se toliko, recimo, uvučaš ulogu, da ono, da se zapitaš, brate, mogu bi ja malo da prikočim. Dva put sam se ozbiljno... Majke mi, ne, pa lepo što, si pitao, jer to redko ko pita. Znaš, obično su ti ono intervjuje, kao kako si počeo se baviš glumom i to se, i to. To. Jeste, znaš šta, ti preko kad se baviš glumom, ti imaš propisano po zakonu dva psihijatra, da znaš. Zato što mi kao glumci smo dosta
svesni šta pričamo, pa možemo da zeznemo jednog psihijatra i da ga prevarimo da smo dobro. E zato drugi psihijatar gleda razgovor između mene i psihijatra. I on kaže da li sam dobro. To je znači preko. Kod nas to naravno ne postoji. Ali bila je jedna uloga u pozorištu, zvala se Ožiljak. Igram lika koji ima to, isečeno mu je celo lice i celu predstavu maltretiram ljude, ubijam i tako dalje. I ja uopšte nisam... Kao ekstra. Da, kao super, ono što mi volimo. I nikako nisam mogao to nađem, jer kao bilo mi je dosadno više da pravim te takve, neko ajde nađem neko novo zlo. E, onda sam otišao u krajnost do te mere da posle premijere nekoliko meseci nisam mogao se vratiti u normalu. I recimo kako to provaljujem, pričam sa majkom ili pričam s nekim drugom i svi me pitaju, brate, što me tako gledaš? A ja, ono, znaš, totalno sam... To si ti, da, kapiram. Ostao sam u tom liku i sad ja mislim da ja normalno gledam, u stvari te gledam kao ono Hamzat, razumeš, i ne... A ja mislim kao što, pa razgovaramo. Ne, tako da ima tih nekih krajnosti koje su zeznute. Druga stvar je isto šta zahteva od tebe uloga. Znači, ja ne mogu da odlazim tamo ako mi uloga nije to. E sad, mrak sam po sebi, znaš i sam, teško se vaditi iz tog mraka. Zato sam i otišao u MMA. Zato što me MMA vadi iz tih mojih misli kada pravim nešto užasno teško, uglavnom sam dobio dosta teške uloge. I onda mi je lakše, izađem na trening, ispucam se na džaku. Ima li ljepšeg osjećaja? Ne, ali stvarno nema. Eto, možda kad se poklonim... Kakav seks, kakav, ne znam, smiješ. Ne, ma nije. Ma šta ovo je... i seks traje minut? Ma to, i to ako se potrudiš. Ja, ovo, brate. Ma, ovo je pravo. Ima li ljepšeg osjećaja? Stvarno nema. Ali eto, vidio si recimo, poklanjali smo se zajedno. Na premijeri vidio si, to je isto jedna katarza, to je isto posebna stvar. Kad ja sam iskreno se i šokirao, jer ona je vidio kako sad došao šorts majice, kad ste mi rekli crveni tepih, kak je rekao crveni tepih? Ja i Zorica Marković, pa ovo je šou. Odneli ste šou u svakom smislu, ali stvarno ste odneli šou. Ono je najjače bilo. Najjače nešto se desilo, ja stvarno. Ja sam se baš ono, mislim, ja sam prvi put bio na premijeru nekog filma, mislim, nemoj vjerovat, možda sam bio, a baš je bilo top, jevo. Jeste. I film mi se svidio, s obzirom da nisam gledao prvi dio, da. Ali nisu povezani, bješel? Jesu, ali mi smo tako napravili da ovaj drugi možeš da gledaš i ako nisi gledao prvi. Tako smo ga koncipirali. Meni je bilo top, ona. I sad ima i treći dio? Treći kako je... se zove treći? Pored nas. Nikad nećeš zapamtiti. Pored mene, pored tebe, pored nas. Tako je. Vidi, nestalo nam je više zamenica, to nam je to. Znači, nema više dobro, filma. Tri komada. Trilogija i to jako ozbiljna. Prva je, znaš šta, prva ti je socijalna drama koju smo ubacili u školu da bi se klinci privukli. I mi smo u stvari njima prikazali to kao jedan školski film, a u stvari je film o nama, film o našem društvu, film o tome šta sve nije u redu sa nama i tako dalje. I baš onako jedna dizertacija našeg mentaliteta. I ti klinci su zato toliko odlepili za tim prvim delom, to je bio najgledaniji film, najnagrađivaniji u regionu. Da, mi smo bili bukvalno zvezde posle dva dana tog filma. Znači, svaki klinac u regionu ga je pogledao. I onda sam ih pitao, znaš, mi smo išli redom, imali smo turneje, razgovore sa tim klincima. Ja ih pitam, rekao, šta vam se toliko sviđa u filmu? I oni kažu, pa znaš šta, mi smo prvi put vidjeli naše odjeljenje. Znači, prvi put nije neki odrasli glumac koji glumi nekog klinca. Mi smo bili tu godinama s njima, 19-20, i oni su stvarno prepoznali sebe kroz te likove. E, zato smo sad napravili da je drugi deo ovako ozbiljan, mračan, tmuran, jer su sad odjednom ta deca koju su svi volili odrasla. I sada se vidi to odrastanje, znaš i sam, nikad nije lepo, jebi, uvijek je to kad si mali pa je kao veselo i tako dalje, onda dođe život, onda dođe problemi, onda dođe šta sve moraš da radiš da bi se probio kroz život, pa neki kompromisi koje možda ne bi pravio, kreneš da ih praviš i tako dalje. I svako, mi smo u stvari hteli da prikažemo kako svaki od naših likova, gde on otišao otprilike. E, onda ti je treći i posljednji, on ti je onako završnica na visokom nivou. To će biti na nivou, ne znam, Squid Games ili tako. Znači, ono preživljavanje... Kako se čini Squid Games? Ludilo. Ludilo. Zanimljivo, zanimljivo jako. Ja sam odmah kada Netflix izašao. Uf, jeste. Netflix je dosta dobrih stvari proizveo, stvarno. Gledaš i ove dokumentarce? Gledam. E, recimo sad ovo za Beckham i to, ja sam sve to... Vrhunski dokumentarac. Vrhunski. Kako ono dobro? Jordanov. Nisam pogledao, ali mi kako se zove, bješe... Kako se zove Jordanov dokumentarac? Ima, je li to ono, je li, čekaj, baš Jordano ili... Ma, mislim, o Chicago Bullsima, na isto mislim. Tomara Palilke mi rekao da je to bomba. Ne može, Last Dance, bro. Last Dance, bravo. Sjajno. Da vide malo ljudi. Tako je. Nije to baš tako, nije baš Beckham naš 300.000 sedmično, boli njega kurac. Da. Nego, brate, uđeš na utakmicu, a 75.000 ljudi ti pija kako bi ti jebali ženu. E, moj brat. Pa se ti nosi psihički. Njega boli kurac, on izvizi nego i slobodnjaka.
E, to je glava. E, zato je Beckham Beckham. Tako je, e, to je glava. Jeste. Dobije crveni na svjetsko, Engleska ispane. Oće svi da mu jebu majku. Mm. Ono, naravno, 3 godine. Postoje jebate. Državni neprijatelj, da. Ej, jeste. Aj, nosi se ti s tim stvarima. Jeste. To ono, znaš, mnogo lako mi sudimo. Evo, ja bi se dovezao, znaš, to je meni najgora stvar za film. Znači, pazi ti, evo, snimo si sad već, znaš šta je. I mi sad iskrvarimo ta 3 meseca, brate. Ubijemo se. Ja ono smršam, bre, 10 kila, ne mogu se povratim šta sam radio. Jedeš bademe. Bukvalno jedem bademe, ono pričam sam sa sobom po 35-ici, babe se sklanjaju od mene, razumeš? I onda on dođe, klinac, razumeš, gleda i ono posle 15 minuta, ma, ovo je sranje. Ja to nikad, znaš, nemojte to da radite, ljudi. Morate da razumete koliko se neko žrtvuje da bi vas zabavljao, da biste ga gledali i tako dalje. To je ono, naš, ti napraviš, brate, em skineš kile, em se spremaš taktički, em im još napraviš show, pokazuješ ono kurac publici šta je bilo, pa ne, jeste, to je sve deo show. I komentar, smrad. Vidi ga ovaj, šta on. Mene je sad bilo izgubio Adesanja od ovog Sean Stricklanda. Stvarno, svi smo se šokirali. Jeste. Jedan od prvih komentara na Fight Site, to je ovaj hrvatski portal koji je jako praćen, ja ga pratim isto, i prvi komentar je bio: Pikica. Eto. Alo, eto. Izrael Adesanja. Pikica. Znači, pikica, jebem ti. Ja sam se iskrivio osmijeha. Ma naravno. Meni je to top like. Odmah. Ali opet onda malo dublje, jebote. Adesanja, pikica. Pa jeste. Pa šta sam ja onda? Pa da. Ja sam onda. A to je meni isto ono, znaš, kao ranije. Kako je to dobro, jebote. Pa da, ali to... Najjači su ljudi, majke. Najjači. Ma ja ih obožavam. Ma ne jebu se. Ma ja ih obožavam. Pa ti znaš kad meni stigne poruka na Instagram, kao. A kad će film? Kao da sam ja distributer, brate. Kao da ja odlupam, pa rekao, druže, brate, ide to tako. I ono, kad će? A jel ti se dešava, recimo, imaš neku lošu ulogu, nekog zlikovca, nemam pojma, da se neko istupi pa ti pošle poruku kao smradu, jedan ovu, jel ti se dešavalo to? Brate, nije, ali znaš šta mi se desilo? Mnogo gora stvar mi se desila. Pazi, bio sam zaštitno lice jedne kampanje koja pomaže bolesnoj deci. Dobro. I išao sam redom, radio sam s decom sa onkologije, radio sam sa tako baš bolesnom decom. Ja dolazim, napravio sam novogodišnju kao predstavicu za decu s onkologije. Ja sad treba da se igram s tom decom, ta deca su obolela od raka. I sad treba da se igram s njima. I sad došla nas 5 glumaca po dogovoru. I svi se, znaš, kao svih nešto animiramo levo-desno. Svakom je prišlo dete, samo meni nije. I ja onako sad gledam, rekao, pokušavam, kao pa ajde dođi, kao, znaš, mašem, a neće dete sa mnom ništa. I ja onako seo vaso sa strane. Znaš, šta je jebote? Rekao, okej, neću da ih diram. I meni prilazi jedna devojčica i kaže, znam ja tebe, ti si loš. Ona je mene gledala u seriji, zapamtila je da sam negativac. I distanca. I distanca od mene. Znači, zamisli ti. I onda kad sam joj objasnio, pa nije to, igrali smo se, nije to stvarno. E, onda je tek bilo zagrlja i ovo i ono. Tako. Ali to znači da si dobro odradio. Tako je. Znači, da si odradio pozor. Da si odradio. Jer baš sam razmišljio o tome. I kamijaco bio i s njim se isto pričao. Ono, jubiga, ko zna kakvih ljudi tu, brate, gleda filmove. Znaš, onda se, brate, ljudi istripuju. Jeste. Ono, glumiš nekog zlikovca u školu, maltretiraš, biješ. To sam radio. Eto, viš, neko ko je to možda stvarno u životu prošao, pogleda taj film i zamrzite, ono, brate. Jeste. I to se banci. A bilo je, znaš, šibnu mi poruku, kao, ja sam isti Tadija, znaš, ono, katastrofa, ja u filmu, znači... U to meni je ona uloga top. I ja onda njima objašnjam, kao, pa ne moraš baš tako, znaš, no, kao da, budi malo. Baš da si Tadija. Da, nemoj baš toliki vidi, da budiš. Treba nekad biti Tadija. Mora. Vjeruj mi. Mora. Vjeruj. Stvarno mora. Ne valja sve, naš, jer odmah, ako hoćete ljudi mekano. Pojedu te. Najebo si. Najebo. Stvarno jeste. Meni je najjača scena kad si glumio Tadiju, kad onaj kažeš, bio si u bolnicu, pričaš. Na telefon. Ovako, gospodine, možete mu mušu pičku. A moralo, brate, malo mora naš... Malo, brate. Mora. Nije ti bio dan. Brate, ćemo malo pitanja publike. Ajmo uvek. Ispoštujemo malo. Uvek. Mi možemo ovako do ujutru, nije? Bukvalno, brate. Reci, izlaziš li, piješ li? Ništa. Baš slabo. Pa čas, ono, nema zajebancije. Ja mislim da kad batalim karijeru, će se okrenem alkohol. Jel da? Nažalost. Sali se. Onda ćeš ko Conor da napadaš repere, brate, i on. Vidi ga prso od borbe, koje borbe, druže. Šalim se, nadam se da neću. Nadam se da neću. Lagano sve. Mislim da ću, pokušat ću nađem nešto da zamijenim. Ajde, svaki dan sam u salu, svaki dan. Kad toga više ne bude bilo,
morat ću još da lupam trenerski posao, nema. Da, da glumim u filmove, serije. Što da ne? Znaš, nešto ću morat... Pa evo ti Rampage, koliko je filmova snimio Rampage Jackson. I, ali on je baš zato nekako, prate, on je faca. Faca, bre. On je faca. Prešli smo 100.000 subscribera na Meridian TV, YouTube kanalu. I dobili smo ono, kako se zove ovih, paketa? Button. Srebrna. A na milion ide zlata. A do milion ćemo morat da gulimo još. Gulit ćemo. Tako da, pozivam vas, ko nije, da zaprati YouTube kanal Meridian Sport, da zaprati Psiho TV i da se... I da lajkuje, nemoj da ste negativni, lajkujte. Tako lajkujte, da ljudi... nemoj da vam... nemoj da vam... Nemoj problema, ali ne smijem, moram da čuvam energiju za Pančija. Da, da. Ne smijem da se... 33 komentara... Da imamo šta kažu, Psihokast podcast. Evo ga, Joel Wrestling, naš stalni gost. Da li je nekad odbio ulogu, a kasnije se pokajao? Sve najbolje obojici. Pozdrav. Odbio jesam, pokajao se nisam. Zato što, znaš šta, ne mislim da su sve uloge za svakog. Tako. I meni je dosta važno s kim radim. Eto, vidio si, zajedno smo snimali i pored tebe, i to vidio si atmosferu, stvarno smo porodica, da. Znači, stvarno je važno s kim si okružen na tim snimanjima. Dobio sam neke dve ponude koje, eto, svidio se meni i scenariju i tako dalje, ali sam osetio da prosto ne treba to da radim iz nekih svojih razloga. Ili možda nisu bile dovoljno finansijski zanimljive, jel? Da, vidi, od sad tebe šaljem da pregovaram za financije, pošto je mnogo lakše tako, vidi. Jel tako? Ima i toga? Pa ne, naravno. To ti isto kao mene, kao si odbio nekad mečno. Ja sam odbio. Možda mi se nije radilo, brate, možda je ponuda bila, ono, loša, brate. Pa nije, znaš šta, nije vredna cima. Tako je. I onda sam bio u fazonu, okej, ne treba po svaku cenu raditi. Jer znaš i sam, problem je, brate, ljudi gledaju film i onda kažu, vidi ga ovaj glumac, a ne shvataju da, ne znam, možda je loša režija ili je loša produkcija. Ima ili... i toga. E onda kažu, vidi ga ovaj majmun. Znači, uvek smo mi majmuni, razumeš, a drugi su... I ti najebeš, tako? Da, tako da je. Viš ti kod mene trenari najebu. Da. Vasu izgubio, a kriv je Krki. Krle uvek jeste. Da, a možda je faktor neki, brate, totalno lijev. Jebote, izvini, sad digresiju moramo. Ti ja smo kraljevi digresije, brate. Krstićev meč u Delta City-u, poslednji gore na Spratu, kad su radili one... To je amaterski semi-pro. Semi-pro, brate, za titulu njih dvojica, kad su se krvili dve runde, pa je još jedna dodatna bila. Tako beše bilo. Biti, mene. Koja je to godina? Pa još ti bili zvezde ili kako već, još je to bilo. Biti 10 plus. Da. Krkelin meč, to nikad neće zaboraviti. Gdje ja ti to obrali, ne da zaboravim, to... meni je magla u lavu. Ti ni ne znaš da si gledao to. Da. Kosta, sam ja bio tu, jesam. Pa si, Krle je bio, jebi ga, bio si sigurno. Kako smo preko bezgodina. Da. To. Totalno me podsjetilo, ne biti. E, moguće, vidiš, da ti je, brate. Mene treba samo refrešovati. Kaže, 1-2 akcija, šta ga inspiriše, veliki pozdrav. Uf, bravo. Pa znaš šta, pričao sam, mene inspirišu zapravo, a ja neću kažem obični ljudi, jer je to onda ružno, normalni ljudi, eto, mogu tako kažem. Znaš, mene normalan život dosta inspiriše, zato što ja vadim iz toga, ne jurim za nekim ričem, nekim sjajem, nekim takvim stvarima. Mislim da je danas mnogo, mnogo malo lepih primera za klince, za decu i slično. Nekako se trudim to ko Habib, da me normalan život u stvari inspiriše. Kad vidim te borbe nekih normalnih ljudi, onda shvatim koliko smo ti i ja srećni i koliko ti naši problemi stvarno nisu problemi. Brate moj, koji crni problem? Da. Vjer, čega svega ima? Ono, bude me sramota da se žalim na tako? Neš, pa kako? Jel ti se desi to? Ono, čuti majke ti, čuti, budi srećan. Šedi džesi. Zato jesi. Jeste. Brate, šta ljudi prolaze, ja kao me, da. I onda nekako, eto, kad vidim njihove borbe, oni su mi u stvari ta inspiracija. Da. Eto, rekao sam ti, sport, muzika, gluma, to je moj faktor, to volim, time ću se baviti dokle god mogu, dokle god imam mozga i to je to. Veljko 026, da li bi glumio Batmana? Srpskog, sa šajkačom. Sa šajkačom koji se bori, da, moram smislimo šta, protiv čega se bori domaći Batman, jebi ga, on mora da bude nešto ono specifično. Vidi, ako se neko javi s nekom ponudom, što da ne? Što da ne, pazi, ja volim te action filmove, Deadpool mi je omiljeni. O, Deadpool je top. Jesi gledao? Mađe nisam, brate, bomb. Ono je savršeno. Ono je baš dobro. Savršeno. Da, uvek. Imaš čak divnu predstavu, zove se Batman sa Palilule, a Robin sa krsta. Da, o domaćem Batmanu i Robinu. Tako da, eto. Šou, brate.
Kaže, Milić, kako je počeo da se bavi glumom? Pozdrav iz Podgorice. Pozdrav. Pa ništa, otac me zaključavao u šupu i onda morao sam da glumim da bi me pustio. Šalim se. Šalim se. I ušlo si u kriju. I ušlo, znaš. Ne, šalim se. Pa završio sam srednju školu i onda je bilo, pošto sam sam živim sa majkom, to je živio sam sam sa majkom, ona me nekako uvek odvlačila u nešto pozitivno, pošto znaš i sam kad si dečačić tu 16-17, Beograd. Kak je misli, mama. Ma kak su to planovi. Ma dobro sam živ, druže, dobro hodam na dve noge, stvarno. I onda me majka ubeđivala da sam za umetnost i stvarno odem onako s ulice s kačketom i kao duksom, odem na akademiju i oni kao, ti si rođen glumac. I ja pređem tamo i od tad prosto se nikad se ne bi vraćao u nešto što nije gluma. Gluma je baš moj put, znaš. Tako da je to posle, psihički te dosta ispunjava to i duševno, e onda sam osetio mi treba nešto fizički da mi ispunjava, zato sam otišao na MMA. Zato što naš glumac ti tu jedino fizički ne... Fizički, da. Fali ti malo, tako da eto. Neizbježno pitanje u našem podcastu. Aha. Stefan Durović, da li sapunjaš mačora? Sapunjam sa obe ruke, vidi. Leva pa desna, je. Kontragard. Kaže Sabedini Zulfija, ako ste ovo pročitao, koja mu je najdraža film serija u kojoj je on glumio? Veliki pozdrav. Veliki pozdrav. Serija sigurno Kljun, to sam ti rekao kad smo dolazili da moraš da pogledaš, to je fantastično. Tu igram Borko mi je možda i najomiljeniji lik ikad kog sam igrao. Borko je takođe negativac, jel? Tako je, ali on je onaj sakriveni negativac, ti za njega navijaš. Ono što smo pričali prije, kao he, a u stvari... I nož u leđe. Baš to je Borko. To su najopasniji. Najopasniji likovi. I on mi je omiljeni definitivno, jer sam najzad igrao nešto što kao na prvu nije, kao prvo pomislio sam neki Štreberko, da sam neki tako vrlo normalan momak dok ne dođe ova strana. A film pa pored tebe, zajedno smo ga radili. Kaže, B. Radojković, šta bi radio da nije počeo sa glumom? Sjajno pitanje. Pa MMA. Sigurno. Znači, profi sport. Sigurno. Mislim, znaš šta, ovako je zeznuto jer nemam dovoljno ni financija, ni mozga, ni snage da radim oba na nivou koje bih voleo da radim. Ali u jednom momentu kad sam mislio, rekao, ok, možda će sad gluma malo da nestane, pa rekao, što? Ajde da probam. Tako da sigurno da mi nije glume 100% MMA. 100%. Vasko Žabata, da li bi glumio u pornićima? Uvek. Normalno. Kao, kako je to pitanje? Jebote, a sad bez zajebanci. Kako je to zajebanje? Ma debre. Ma ne bi pomislio. Sam misli kao, stop, ajde, ponavljaj scenu, ajde. Ono, ljudi stoje, brate, ti, ono, s djevojkom nekom, brate, ono. Ma ajde to, Vaske, pa kao, brate. Prvo ovde 200 ljudi, ti treba ovde da opštiš. A druga stvar, zamisli, imaš 9 ili 8-9 scena u toku jednog dana. Dobro, oni vjerojatno uzimaju. Uzimaju sve, ali brate, opet, tebi, moje mišljenje da ti stvarno seks, bre, presedne, brate, majke mi mila jebote. Da jebote, znaš ti, ono, kao snimiš, nema pojma sa nekoliko filmova, treba ti više nije volja od toga jebote. Šta ti, kao dođeš kući žena, kao, ajmo malo, šta malo, druže, skloni mi se. Jebo, treba imati glavu za to, brate. To su posebni likovi, brate, posebni likovi, majke mi. Bio ti je, brate, jebote, život, UFC borac, koji je glumio u gej pornićima. Ko bre? Hobi me sad imenom. Sjetim, posle je počeo i da radi bare knuckle. Vidi, jako zajeban lik. Stvarno? Jako zajeban. Teškaš? Sjetit ću se. Aj, reci mu da je peder. Aj, reci mu. A naš on je kao peder, brate. Ti što je peder, brate? On, brate, se bije zadnjih 20 godina. Tako. To što on voli, što voli, to je drugi par rukava. Je tako? Či ljudi se zajebu. Ma daj, bre. Ali ne, baš jes, brate, on ti je, i to ono, javno bilo to su ga prozivali svi živi, ali brate, naš... Pa dobro, i Amanda, je li tako, Amanda? Amanda nju je sige, ima ženu, da, imaju dijete. Ono, to, ali vidiš, ona je muškarača, zelo ti ne bi rekao nikad. Ha, ovo je... Telac, brate, ono, istetoviran grmalj, razumiješ? Ha, brat, takav. Idemo dalje. Kaže, Tommy Nix, da li planaš da se vraćaš reperskoj... Karijeri. Jesi imao neku karijeru? Ima, to je karijera, Vaso, idemo nas dvojica, sedimo u garaži i snimamo neke gluposti. A vidiš, ovaj te zna. Eto, vidiš, pozdrav za sve. Pa ne, ja sam ko baš mlad, to 16-17, tad sam krenuo. Tad sam i repovao do neke 18-19 i onda sam batalio. A dobro. Ali imao sam, da, imao sam neki period i bilo slatko. A šta slušam od muzike? Samo rep. Samo rep. Samo rep, čino, ma ne. Zna se. Domaća strana, sve. Sve, sve. Pa evo, pa vidio sam ovde domaćih, svaki ko vredi ti
malta ne bio od ovaj gost i od Alena Ceraka i ostalima, svi su sjajni, nema, nema, to je. Kaže Ivanović, e, ovo te, ovo nismo pričali. Da li će biti treće sezone serije Besa? Mm. Besu sam gledao i Besa mi je top. Jeste, jeste, top. Pazi. Ti se pojavi u drugu sezonu. Tako je, tako je. O, ne, mi imamo onako solidnu ulogicu pojava i to, ali je opet efektno, opet se tu nešto Besa je desi. Baš dobro. Jeste. Teška onako priča. Uf, znaš šta, to ti u stvari je engleska serija, to ljudi ne znaju. To je u stvari, pa da, to je engleska produkcija uzela da radi na ovom prostoru, zato što je ta priča Šiptar i Srbije jako... Uvijek je ta beričetna, priča. Da, dobra je, filmska je, znaš, može tu svašta nešto se napravi. I pravo ti kažem, mi kad smo pogledali onu prvu sezonu, baš smo bili u šoku da se to kod nas uradilo. Baš smo bili onako, čekaj, ovo je sad jedan visok nivo glume. Ovaj, opet ne znam, meni je Hana Selimović, recimo, neverovatno. To je baš ova inspektorka koja je mene, to je smog lika Zezne. Ja. Ona je stvarno fantastičan glumac, ali generalno Besa, mislim da bi trebalo da ide jedno 5-6 sezona, da ne bi bilo, ne bi bilo greške. Odlično. Like. Lajkić. Kaže ovako, Ilić Vuk šta sluša dok trenira? Bravo. Isključivo agresivan rap, znači isključivo neki Kevin Gates, neki 50 Cent, neki Eminem, nešto što ono, znaš, daje ti ritam ovaj, i nekako tu, ono, a dok boksujem, odnosno dok sparingujem, to nema, mislim, nema sluša, tad slušam samo zujanje ušima kad dobijem. Mislim, slušao Goginca, naš koji je Goginc? Ne. Onaj što, brate, obara one rekorde. A, bre, da, Marinac, Steve Goggins, jel' tako? Ja mislim, jest, ima ih njivu, je sad izbacio. Yes, on ti ko Rogana, ja slušam Joe Rogana. Savršen. Inače, ja sam Joe Rogan za sirotinju, tako ko ne je. Zna. Onaj, Goggins kaže da je da nikad ne sluša muziku dok trenira, jer je što, ali šizofreničar lik, ali kao da na muzika, kao da je muzika, kako on to rekao? Sad mi stalno se. Šta odluči pažnju, ne? Ne, nego da ne bi trebali, brate, slušati muziku, trenamo, da je to... Kontraefekat. Ne. Nego da čitujemo kad slušamo muziku. A, pa dobro. Da varamo dok jest. Nema, kaže, motiv, muzike. Ima, motiv. Kaže, da trčiš bez muzike. Da, on je sigurno lik koji suplement pije ovako. Ono, znaš oni lik koji, da. Šizofreničar. On je sigurno. On je ono, ne da je ekstreman, nego je ono, bolestan. Da. Pa on istrči za godinu dana, ne znam koliko maraton, ono, ludak. On je kao neki šta motivator. Tako znam, je. E, to. Ali on je ono, psihomotivator. Motivator za tebe, znaš. Motivacija da te... Ono, ti nešto zakukaš, on ti odmah jebe, mate. Da. Odmah. Vidi, ima smisla, ali mislim da je baš ekstremno. Goggins. Čekaj, zaporniće. Samo za to, a? Kakvi ste. Jao. Evo, ličenik, Neven. Koji ti je neostvareni san? I to je dobro. Neostvareni san? Imaju oni i dobrih pitanja. Ima, vidi, nemoj da ih diraš, dobri su. Uf, pa ajde, da, ajde, to je, reći ću da... Ka vidi, što god ti hoćeš, brate. Pa ništa, Stevan i ja smo planirali da ja odradim jedan profi meč. Dobro. I to je bio sjajan plan i toga smo se pridržavali, međutim onda je došla taj problem sa zdravljem. Dobro. I nisam mogao da izvučem. Kako misliš problem sa zdravljem? Ako nije tajna? Nije tajna, da... otkazala su mi pluća. Otkazala su mi pluća, bukvalno su... Je li imalo možda veze s koronom nešto? Ne, to je bilo pre korone kad smo se spremali. Ja sam triput bio u kampu i to sam prolazio full kamp. Znači ja sam skidao nosim ja 4, da, sve. Pa zna Krkela, zna Savo Lazić, znaju, znači opa, svi cop, ostali. Cop. Krkela je imao sve podatke kao otprilike. Krkela me još i savjetovao za neke stvari. Triput sam bio prijavljen da se pojavim na takmičenju. Ali čekaj, okej, okay, neostvareno, ali da. Koliko ti imaš godina? 30. Brate, misliš, stvari će se. Misliš, a? Vidim, nećeš ti da se sad spremiš za meč sa Aldom. Dobro, pa ne. Nađe ti se neko korektan. Da, neko pristojan. Da ne bude baš da je tuljan, ne bi to voleo, ali da možemo da se pokrivimo. Šta tako, vidi, prvi meč treba pametno. Idemo nešto. Zašto ne bi ostvario taj sad? Pa. Šta da ne, što da ne. Ali moram ovo da ti kažem, pazi, prvom smo se spremali i zamisli, za moju kategoriju nema prijavljenih boraca. Dobro, za 8-4 srednje. 8-4 nije bilo prijavljenih boraca. Ja se spremio vaske 3 meseca u fulu. To je vazda problem sa amaterskim, sa semi pro, brate, koliko mi u klubu momaka prođe pripreme, skinu kila, sve. E, brate, kao, nije se niko prijavio. Kao, ili nema meča, brate. Ali pa je sad ovo drugo, oduševit ćeš se. Drugi put se spremimo još bolje, Steva, kao, ma nema padanja, idemo sad još jače, još bolje. Mi se prijavimo, a nema C klase.
odnosno za moju klasu. Zašto? Zato što je bilo državno prvenstvo, a ne... Za A i B samo. I ja kažem Stevi, pa reko... I izvisim opet i treći put kad smo sve, imao sam i protivnika i sve gotovo, znači sve, ja, padnem u 15 dana pred meč, otkažu to pluća. Čakaj si, šta je bio uzrok tome? Uzrok je bio što sam ja asmatičar. Jebat. Da. A pa i sad ovo, ćorav sam, znači minus 3 midioptrija, kad izvadim s očeva ne vidim te kad boksujem, a samo boks, znači stand-up imam stvarno sjajan. Znači, sve... Ja što Krk isto, izvinu što preki, Krk isto ima problema. Sve na osjećaj, Vaso, jer mi veruješ da na osjećaj. I koristi ono ove... S očeva, šta? Očeva, da. Isto, evo ti, oba. Znači ne vidim te, kad skinem, ne vidim te, ali po osjećaju radim s tobom. Na feeling. I ko da nije to dovoljno, nego, brate, pluća. I to sam prevoziš, znači i to sam, pazi koliko smo odlazili, Stevan i ja. A šta ti recimo savjetuju doktori? Da ne bi smio da treniraš, da piješ lijekove, da? Rekli su mi kao nemoj time, nemoj uopšte sport. To možeš... Odmah ide priča. Odmah, nemoj, sedi kući, pokri se i lezi, ma druže, bre. Medikamente. I tako je. E, ja to sve lepo bacio i samo sala i to je to. Pa šta ti meni puko skočni zglob, bre, čoveče, ja došao u salu za dva dana. Došao na štakama u salu da malo bacam, da radim stand-up. Meni noga kad je pukla isto, ponedeljak je već bilo, samo bench. Noge ne mogu, ali bench mogu. Bar nešto. Vazim bar opcija. Jest, ma kak? Tako je, nisam to znao, vidiš. I to je... To je stvari će se mora, pa pazi, šteta bi bilo. Nema tu zime, vidi. Mečeva ima organizacija, ima boraca, jeste. Sad ima. Jeste. Kad ti god hoćeš, možda hoći kod nas da se spremaš fight company. Steva polako prelazi kod nas. Ne, svi polako prelazi. Evo još jedno pitanje. Ovo je pitanje odlično. Ajmo. Ano Grande, da li posjećuje striptiz barove? Ako da, da li voli samo da gleda ili dira? Opa, da li štipnem ko penzioner hleb, ili je li to? Samo, ili samo, imaš ljudi koji radi samo da gledaju. Samo. A? Pazi. Ima li striptiz bara po Beogradu? Ima. Ima dva, tri da ja znam. Čekaj, to je legalno sve, jel? Legalno sve, da. Bio sam u jednom, bio sam u Redboxu. Ne znam. To je dole kod... Mi smo po Tajlandu bili, Fafa smo gledali. Ali tamo nisi siguran šta je, a? Ali ovdje vidiš ništa. Koliko ja znam, ima dva, tri, u jednom sam eto bio, nisam ništa pipao, gledao sam u zid, nisam... Dobro, šta? Ma daj, prema posao koji svaki drugi. Ali znaš ti meni, ja sam stvarno mislio, znaš ti kad gledaš filmu, ti pomisliš to neka katastrofa. Ej bre, znaš ti kako te devojke igraju? Znaš ti kakve su to tačke, Vaso, to nije ono što mi zamišljamo, dođemo... I to se vježba, i to se sve... To je trening, znaš kakav, one devojke su, znaš u kojoj formi, sve popularniji ti ovaj pole dance. Ne znam, mislim, znaš, sigurno si ispratio. Svaka druga bre devojka... Ne, stvarno ti... Sve znam. Kako mnogi gleda, bio na Tajland. Ali bio je sa ženom. Ne, stvarno bre, probaj bre pole dance pa ćeš da vidiš kako je to zezno. To treba snagi. Treba snagi, treba ozbiljna kondicija. Kao za sve, brate. Kao i za sve, ne. Ma došlo bre, došlo vreme da za sve moramo. Svi mi se sve to lako. Je lako, brate, plesa na šipku cijelu noć, alo? Sigurno. Ulaze ludaci, gledaju te. I to kakvi ludaci, u koje vreme, u 4 ujutru. Tu teško će tu ući normala neka. Pa vidi, doktor i hemičar sigurno ne dolaze tu, tu se zna ko dolazi, no, znaš. Znaš, tako da, gledao sam zid, eto. To je, pošteno, imaš djevojku? Imam. E, dobro, kapiram. Sve kapiram. Pošto ovako, samo bijenu stvar. Pošto smo se već upoznali kad si imao najbrži nokaut u karijeri. Da. To mi je 6 sekundi. Tako je. Ja ti sad želim da ovo bude 3 sekunde. Da ne, ovo... ne, želim da ga mučim. A želiš da ide u runde, a? Neko, želim. Ne želim da se završi. Ne, da kažu, a, lucky punch ili nešto, znaš. Ne. Hoćeš brutalno da bude. Da. Spreman sam jako dobro fizički i hoću da ga maltretiram. Hoću pričam malo s njim. Znači da bude sve vreme talk to him i maltretiranje. Da. Mora. To bi me radio. Zaslužio je. Ali se slažem, ako može, no kao to završa, uzmem lovu i kuću. Ma ja sam mislio nešto više u fazonu Masvidala, ono, zaletiš se i bom! Znaš, kao Askrena. To je savršeno. A i takav je mečap, on je baš kao Askren. Jest. A ja sam baš kao Masvidala. Zato i kažem. Mnogo mečeva i gubio i pobjeđivo i negotivimo se. Da, baš mi je. Sad ne znam da li bi bilo leteći koljeno. A radimo neke druge stvari. Biće iznenađenje za Pančija. Biće iznenađenje. Dare, hvala ti puno. Hvala tebi. Uživo sa majkem, top je bilo. Kad god hoćeš da ispuniš svoj nostvarni san, tu smo. Hvala. Slobodno. A i ako nećeš, bolite kurac. A i ako nećeš, moraš da dođeš. Bolite kurac. Ja ti kažem, nemoj da se trčiš ni oko čega. Ako ti šune jedan dan, dođi.
spremit ćemo te s izroka. Steva je tu s nama, rokamo pun gas. Dogovoreno. Hvala vas, Kep. Vas da, brate moj. Ljudi, bio je to Darko Ivić. Nadam se da ste uživali. Vidimo se sljedeće subote, što vam kažem. Pozdrav!